Vi ste imali priliku da upoznate i Melaniju Trump, a mi smo danas našeg izveštača Danila Mašojevića poslali, vi ste to već videli na samom početku ovih 150 minuta, u rodno mesto buduće prve dame Amerike. Danilo je u Sevnici, u Sloveniji i potrudit će se da nas danas malo bolje upozna sa suprugom Donalda Trumpa i vidjet ćete, izgleda da je rešio da je bukvalno pokuca na vrata. Danilo! Solčance za Haja. Invas tiho spi, lunica prihaja, ptiček žvrgoli. Majo, veliki pozdrav iz Sevnice u Sloveniji, iz rodnog mesta nove prve dame Amerike Melanije Trump, nekada Knaus. Ja se nalazim ispred porodične kuće porodice Knaus ovde u Sevnici, ali nažalost niko od Melanijine familije ne nalazi se trenutno u ovoj kući. Iako sam ja očekivao ovde neko posluženje, neke domaće proizvode, da se proslavi to što je Melanija ušla u Belu kuću i postala prva dama Amerike. Svi su ovde u Sevnici oduševljeni pobedom Donalda Trumpa na nedavno održanim predsedničkim izborima u Americi. Mi smo jutro proveli sa Sevničanima. Oni imaju samo reči hvale za Melaniju, ali već od danas će pokušati da iskoriste njeno ime i njenu popularnost. Naime, kako današnja štampa piše, Melaniju možete da pazarite u Sevnici već za 2,5 evra. Naime, jedno domaće vino ovde je ponelo ime Melanija i Melanija košta 2,5 evra, pa moramo priznati vrlo pristojna cena ukoliko želite da probate Melaniju. Potrebno vam je 2,5 evra i da dođete ovde do Sevnice. Mi smo prvu kafu u Sevnici jutro spopili u jednom kafiću koji se nalazi u centru ovog mesta. E sad, po čemu je poseban ovaj kafić? Ovde su se pratili američki izbori iz minuta u minut. Kažu da su ljudi ostajali do 5 ujutru kako bi čuli poslednje rezultate i kada je već bilo izvesno da će Donald Trump biti 45. predsednik Amerike, počelo je veliko slavlje. Ovde sad svi očekuju i procvat ovog nekada tekstilnog centra istočne Slovenije. Svi očekuju sve veći broj turista upravo ovde u Sevnici. Za početak tu smo mi novinari. Sreli smo mi naše kolege i iz raznih inostranih redakcija. Svi oni ovde pokušavaju da saznaju što više detalja iz privatnog života Melanije Trump. A mi smo danas imali, pa možemo slobodno da kažemo, i više sreće nego pameti, jer smo sreli jednu damu koja je zapravo član porodice Knaus, širi član porodice, ali član porodice. Uostalom, Majo, pogledaj šta smo zabeležili jutros u kafiću u kom se slavila pobeda Donalda Trumpa. Ovo je mesto u kom je rođena Melania Knaus, danas Trump. A baš ovde slavila se pobeda Donalda Trumpa na predsedničkim izborima u Americi. Da budemo precizni, slavio se ulazak Melanije u Belu kuću. Jeste li se radovali kada ste čuli rezultate juče? Pa kak do ne? Nisam, niti gledala, ja sam juče gledala. A, dobro, i šta? Ja sam premlada da bi ja cijelu noć čula. Pa jeste mladi, nema potrebe. No da ja sam. Bolje da potrošite pametnije vreme. Tako, tako, pravi imaš, visita, pravi dečko. Sve najbolje. Slovenija će biti sada u širem svetu poznata. Kakva su porodice? Ne znam šta bi je rekao. Dobro, koliko mi nje poznamo, su jako dobri. U ovom mestu teško je da ne sretnete neke od članova Melanijine šire porodice. Lepih odnosi. Imali smo prelepe odnose dok je živela u Sevnici. Mi smo porodica, znam je od malena. Da li se promenila od kad je ovaj otišla u Ameriku? Ne, ona je jednostavna. Nije je Amerika promenila i nadam se da će ostati ista. Postavljam da ste se radovali ovaj mnogo kada ste čuli rezultate. Jesu. Kaj ne? Ako tako kaže familija, moramo da im verujemo na reči.